Čujemo. Sad se čujem i ja sam u sebe. Hvala vam puno. Odavno nisam nastupala pred ovoliko ljudi, a posebno pred ovoliko studenata ili učenika, mada sam nekad bila i razredni starešina i nastavnik u srednjoj školi. Ja dolazim iz kabineta profesora Boričića i pričali smo o kupovini diploma. Mislim, nisam ga pitala pošto je diploma ekonomskog fakulteta. Vozila sam se pre neki dan taksijem do svog fakulteta. Pokušavam da doktoriram i nadam se da ću to uspjeti u toku sljedeće godine, a ide dobro. I kada sam rekla taksisti da idem na fakultet, pogledao me i rekao predajete tamo. Ne, ne predajem, studiram, a on se okrenuo i onako potpuno naivno, ali potpuno u skladu sa okolnostima u kojima živimo. Rekao, a što ne kupite diplomu, što se džabe mučite? Ne morate imati diplomu da biste bili uspješni u onome što radite i da biste bili ponosni na sebe. Ako imate, potrudite se da zaradite kako treba, nemojte kupovati. To je moja prva poruka. Ja sam Tanja Tatomirović, radim u Microsoftu već 3 godine i sad ću da pokušam da uključim prezentaciju, pošto sam ja od onih kojima dugmići ostaju u rukama. Ok. Sve ono što ste vidjeli možda u onom spotiću gdje sam se ja predstavila, i nije tako sjajno, odnosno sjajno izgleda, ali nije baš ono što zapravo jeste. Čak su mi kolege u firmi rekle, jao, vidjeli smo onaj tvoj spotić, sada se samo hvališ. Ma ne, ne hvalim se, došla sam da vam ispričam šta stoji iza svega toga. Nikakva teška životna priča, daleko od toga, ali prosto korak po korak, pa od nekog nastavnika u osnovnoj i srednjoj školi, preko nekih drugih institucija, firmi, dođete do Microsofta i onda kažete imate uspješnu priču. A šta je zapravo uspjeh? Uspjeh je biti uspješan frizer, to je ono što je profesor na početku rekao. I ja sa svoje 42 godine sad iz ove perspektive kažem ok, sada sam došla do nivoa kada mogu da odem u Nemačku, na primjer, gdje se odselila moja bolja polovina i da budem frizer. Sasvim je ok biti uspješan frizer, uspješan čuvar ovaca na Novom Zelandu ili ekonomista u Srbiji za jedno 20 godina ako budete nešto promenili. Ok. Ajmo formalne stvari prvo. Da završimo sa tim posle da vam pričam zanimljivije. Ono što pišem ponekad na svom blogu. Izvinite što kršim. Neću se puno pomerati na moju mikrofoniju. Ko sam ja zvanično? 42 godine, nemam decu, imam posinka koji me zove maćiha i imam partnera koji je odlučio 15. jula da ode u Nemačku bez saglasnosti da kaže ajde ćao, ja više ne mogu da živim u Srbiji, ti ako hoćeš dođi, ako nećeš ne moraš. On je u Nemačku, a ja putujem i vraćam se i putujem i vraćam se i vjerojatno ću jednom ostati da budem uspješan frizer u Nemačkoj. Rođena sam u Beogradu, imam tatu, mamu više nemam. Rekoh malo pre, pametni sa hrvatskim pasošem je otišao u Nemačku, ostavio svog posinka ovdje i maćeha se brine o njemu zajedno sa njegovom majkom i imam neku familiju koja je rasuta malo po Holandiji, malo po Srbiji, malo koje kuda. Šta sam završila? Završila osnovnu školu Radojka Lakić, to vam je negdje ovdje u okolini. Svi smo provodili detinjstvo, bioskop Partizan, Štajga i ostalo, Sarajevska ulica i tako dalje, tako da sam prilično vezana za čitav ovaj kraj u kom vi studirate danas. Završila sam političke nauke, tamo odbranila neku tezu i onda odlučila da odem na neke umetničke fakultete, da malo opustim, da pričam o nekim super stvarima, o digitalnom realizmu i tako dalje, kad ono, međutim, profesori ne znaju ništa o digitalnom realizmu. Ali dobro, vidjet ćemo da li će nešto naučiti zajedno sa mnom. Tu smo da zajedno učimo. Znači, sada sam tamo na doktorskim studijama položila od januara do oktobra 10 ispita, nisam štreber. Kako sam uspjela, pojma nemam, to ćemo pričati posle. Posao počela kao nastavnik, radila čak i u osnovnoj školi sa decom sa posebnim potrebama i romskim manjinama. I prvog dana kada sam se vratila sa posla, plakala sam svom tadašnjem mužu. I rekla sam ja to ne mogu. Ispostavilo se da ipak mogu i ostala sam 5 godina u raznim školama. Prvi čas u srednjoj školi mi je izgledao tako da sam ja imala recimo 25, a oni su imali 19. Elektrotehnička škola, svi su ustali u isto vreme da me pozdrave, svi visoki preko 1,80 m. Ja sam ih samo zamolila da sednu i od tad savršeno sarađujemo. Toliko da je pre neki dan došao moj učenik iz baš te prve generacije da radi sa mnom u Microsoftu.
Bila sam portparol Višeg trgovinskog suda, koordinirala PR u 17-18 trgovinskih sudova u celoj Srbiji, videla zapravo gde živimo. Gde živimo? Živimo u Srbiji. Toga moramo da budemo svesni. Pretpostavljam da većina vas nije iz Beograda i mi smo vrlo svesni da je Beograd Beograda, da je ostatak Srbije ostatak Srbije, nažalost. I trudim se ja kroz sve neke svoje aktivnosti, želje, predavanja i tako dalje da izađem iz Beograda i da odemo malo i do ljudi koji ne žive tu u centru dešavanja. Pa obećavam da će neka narodna konferencija, možda ne ovog obima i ovog tipa, biti održana i negde drugde. Petrohemija, koju sam pomenula u onom svom spotu, pa sam morala da ubacujem one užasne disklejmere, pošto sam rekla da je Petrohemija najveći zagađivač u regionu. Petrohemijo, ako me slušate, niste najveći zagađivač, vi ste jedna ekološka fabrika, ulažete u mlade i tako dalje. Nažalost, tu je u pitanju ona sponzorska etika, da je tako nazovemo, koju sam sinoć pričala sa svojom profesorkom na fakultetu. Šta je sponzorska etika? Koliko mi možemo da sponzorišemo neke stvari, a da neko ćuti o nama? Sad je tu pitanje baš neke tanke ivice. Petrohemija je, nažalost, fabrika koja je stara preko 30 godina, tehnologija stara i ne možemo očekivati od takve fabrike da bude potpuno ekološki, prijateljski nastrojena prema našoj sredini. Posle Petrohemije, eto mene u SBB-u da vodim korporativne komunikacije, i to ne samo u Srbiji, nego u celom regionu, pošto je SBB kupio neke firme po Bosni, po Sarajevu, Mostaru, to je Telemach u Sloveniji, pa smo kupili neku firmu u Bugarskoj, pa smo je vratili nazad i tako dalje. I tako sam se ja 3 godine bavila telekomunikacijama, da bih na kraju došla preko nekog freelancinga od godinu dana, i to je bilo izuzetno dobro iskustvo, do Microsofta. Microsoft, sad ću brzo da kažem par rečenica, više neću pominjati Microsoft uopšte, pošto me nisu platili da to radim, a nisu ni vama da slušate. Šalim se. Microsoft radi u Srbiji već 12 godina, 10 godina razvojni centar, 200 ljudi radi tamo, svi su pozavršavali fakultete u Srbiji. To je ono što je dekan rekao. Svi su pozavršavali fakultete u Srbiji i ostali ovde. Znači, postoje mogućnosti i danas u ovakvim situacijama, u ovakvoj situaciji, u ovakvom okruženju u kojem živimo, da ostanete ovde ako ste dovoljno dobri. Nisu svi programeri po vokaciji. Imamo antropologe, arhitekte, neke ljude koji nisu završili fakultete uopšte, ali su sjajni u programiranju. I znate šta prave ovde? Prave HoloLens. Pretpostavljam da ste čuli šta je to. Prave neke delove HoloLensa, opet disclaimer, prave Office, prave sve, i to je ono što nije PowerPoint, nego je mnogo interesantnije. Prave mnoge druge stvari, mi smo jako ponosni na njih. Znači, tu radim 3 godine i to je jedno izuzetno iskustvo. Nisam postala još uvek korporacijski pacov, mada mislim da mnoge korporacije uvuku ljude u taj svoj sistem i ubiju ih, ali nemojte to dozvoliti ako se u bilo kojoj korporaciji zaposlite. Posao dodatno, autor sam udžbenika. Udžbenik ili ti knjiga ima 100 strana i zove se Mussolinijev mikrofon, radiofonija fašističke Italije. Pričala sam malo o Dučeu i kako je on to radio preko radija. I baš malo pre smo pomenuli kako je moguće to potpuno preslikati na današnju propagandu. Ne, naravno, u istim okolnostima, nema fašizma, nema dučea, dobro. I iskoristiti neke osnovne principe i videti kako sve to zapravo funkcioniše. Vrlo su to bazične stvari, ako ih prepoznate, znaćete kako neko radi, dolazi na vlast, ostaje na vlasti, odlazi sa vlasti i tako dalje. O tome nećemo. Danas snimaju me kamere, a ja radim u korporaciji i ne bi bilo baš poželjno. Bila sam privremeni zastupnik kapitala u privatizaciji najstarijeg živog nedeljnika na Balkanu. Privatizacija Medija Tema, od koje mi se uvrće želudac. Najiskrenije, bila sam fikus u toj privatizaciji, ništa nisam mogla da uradim, zato što je sve već unapred propisano od strane države. Nikakve promene, nikakve sugestije od strane menadžmenta, medija, ili bilo šta drugo nije usvojeno. Država se slepo drži zakona i privatizuje medije onako kako ih je privatizovala, a pretpostavljam da svako od vas ima dovoljno informacije i može da donese zaključak kako su mediji u Srbiji privatizovani. Mislim da nisu dobro privatizovani i na tome ću se zadržati. Hobi.
životinje. Jutro sam morala da eksportujem dve mačke iz stana i da nađem babysitera za kuće zbog vas, ali nema veze. Volim da vozim. Pre 10 godina sam pala s motora, polomila zube, oni su moji zubi, čisto da znate. Polomila koleno. Onako baš sam se ubila i bilo je pitanje šta će se dešavati dalje sa mojim fizičkim izgledom, ali dobro, povratila sam se u normalno stanje. Vozila sam bez kacige, nemojte to nikada raditi. Ne samo na motoru, nego ni u životu, vodite računa. Nemojte srljati baš glavom kroz zid. Radio, ali ne Mussolinija, vi ne fašistički, već radio kao moj hobi. Imali smo neku emisiju, ja i jedan kolega, bili smo na radio novostima i definitivno volim radio kao medij, mislim da nije umro. A mislim da i vi mislite da on može da živi. Pretpostavljam da kolege iz ECOFA to mogu da potvrde ili da isprobaju. Ok. Idemo ovako. Odrasla sam, rekoh vam malo pre, u najgorem kraju Beograda, verovatno. Ne znam da li je najgori, bih rekla da jeste. Imajući u vidu da su neki od mojih drugara završili kao narkomani, umrli, neki otišli kao dobrovoljci na ratište, neki otišli kao dobrovoljci, šutim opet, dobrovoljci na Kosovo i ostali bukvalno bez glave. I svašta smo doživljavali u ovom kraju, ali dobro, to je bilo dovoljno da ja ne budem razmažena, mada neki kažu da jesam. Hoće neko da je uzme. Rodila sam se tako što je moj otac imao 25, majka 22, upoznali se bukvalno ispod drveta, kad je padala kiša, on je imao kišobran. Napravili mene i kada sam se rodila, otac je rekao, mami, neko hoće da je uzme, ajde da je damo jednom mom kolegi, šta će nam dete? Mislim, imamo samo 22, 3, 5 godina. Mama je naravno odbila tako nešto i ostali smo svi zajedno da živimo do skoro. Živjeli smo na raznim mestima i jedan od mojih highlighta koje sam izvukla ovdje jeste da smo živjeli kod jedne muslimanke koja je bila pevačica u hotelu Slavija. Ono što me vezuje za nju i generalno što je razvilo neki moj osjećaj prema drugim nacijama, verama i tako dalje, ja i dan danas volim da jedem sladak kupus sa poda. Sa njom sam jela na podu i to je neko moje prvo sećanje da ja sa Rahimom jedem na podu sladak kupus. Bez obzira što sam iz potpuno srpske porodice sa nekim čak i ekstremističkim idejama članova moje dalje porodice, nažalost. Majka me naučila da rano čitam, sa 4 godine pročitala Branka Ćopića, Agatu Kristi i kasnije poželjala da se bavim detektivskim poslom. Zamislite kako je to kad imate, ne znam, 5, 6, 10, 12 godina. Upisala se u školu Radojka Lakić, imala jako velikih problema sa psihologom koji je moju majku zvao neprekidno da pita zašto ja imam tako dugačak jezik, zašto sam nevaspitana i tako dalje. Pa smo došli do zaključka da ja nisam nevaspitana, nego da postavljam pitanja na koja oni nemaju odgovor. Zašto je nešto tako? Ne možeš mi reći da je nešto tako i to je gotova stvar. Objasni mi zbog čega je to tako. I dan danas volim da postavljam puno pitanja i to savjetujem i vama. Nemojte se zadovoljavati samo prostim odgovorom koji vam nije jasan. Nije sramota pitati. Bez obzira da li imate 2, 12 ili 42 godine, nije sramota pitati. Budite radoznali. Problemi sa psihologom i direktorom u školi, pa sam ja postala jedno problematično dete koje uvijek pokreće neke bune. Zaljubila se u neke momke kojih više nema. Počela da uđem iz škole. Promenila sredinu, selila me na Novi Beograd. Upisala se u neku srednju školu koju uopšte nisam htjela. Srednja pravna u Zemunu, tek formirana te godine ili prethodne. Opet izostanci, 486 opravdanih izostanaka jer je razredni bio bolećiv. Tatomirović, opet sam se uspavala. Fakulteti upisala pravni, zato što sam želela da budem detektiv. Otec mi nije dao da upišem višu školu unutrašnjih poslova, zato što je mislio da to nije posao za ženu, a mogao je da mi zabrani zato što je bio predavač tamo. Upisala prava, došla do druge godine, zaboravila zašto sam tu, upisala političke nauke, završavala ih prilično kilovo, nisam ja bila neki student, niti mogu da se pohvalim time, nadam se da ste vi bolji studenti nego što sam ja bila. U 24 godine rekla tati, zdravo, ne možeš ti mene više da usmeravaš i da ja radim šta ti hoćeš. Uzela svoj novčanik, svoje ključeve, ne znam zašto će mi ključevi u tom momentu, izašla napolje i više se nisam vratila u tu kuću.
sa 24 godine. Nadam se da vi ne živite s mamama i tatama, imate sigurno manje od 24 godine. Udala se u 25 i nije baš bio neki naročit korak. Razvela sam se posle 9 godina i to je sasvim u redu. Moj bivši muž, koji je inače informatičar, i ja smo i dan danas u dobrim odnosima. Sve se to tako sklopilo da sam ja za svoj 35. rođendan te godine imala užasnu, užasnu, užasnu godinu iz koje sam mislila da neću izaći. Šta se desilo? Razvela sam se. Pazite, samo godinu dana. Razvela sam se. Morala sam da se iselim iz kuće, da nađem stan. Promenila sam posao. Kupila sam novi auto, jer, Bože moj, mora nešto da se kupi u takvoj situaciji. Kupila sam i stan. Kako? Ne pitajte. Otac nije hteo da mi da hipoteku. Hipoteku mi je dao bivši dečko. Ok, kupila sam stan. Razvela sam se formalno 30. jula zbog toga što je nova žena mog supruga bila u 9. mesecu, pa nije baš u redu bilo da budem onako gadna. I šta mi se još desilo? Ne znam šta mi se desilo. Znači, promenila sam posao. Da, i završila sam magistarske. I to je bilo baš onako naporno i ja sam mislila da iz te godine neću isploviti. Isplovila sam i evo me opet, i ova godina mi je slična, ali nema veze. Držimo se i idemo dalje. Rekao, razvod u 35. E, onda kada se sve to završilo, Tanja je sela da napiše knjigu. Knjiga je bila zapravo, odnosno jeste bazirana na mom završnom radu na postdiplomskim studijama na političkim naukama. I ja sam krenula da istražujem i gde ćete boljeg istraživanja nego da se zaljubite u nekog Italijana koji će da vas vodi tamo po Venetu, po Veneci, po raznim romantičnim selima da vi istražujete fašiste. I tako sam ja istraživala, napisala knjigu, izdala je, Društvo Srbije za odnose s javnošću izdalo knjigu. I onda sam ostavila tog Italijana jer nije mi više trebao. Okay. A sad se bavim digitalnim medijima, pa Bože, ništa nisam rekla. Čovjek života u 37, to već što je pobegao u Nemačku. Da, upoznali smo se u firmi u kojoj sam ja tada radila, moja firma kupila njegovu i onda su nam rekli, a pa ne, pa to nije poželjno, pa emotivne i ljubavne veze na poslu, ma doviđenja. Spakovali smo se i otišli iz te firme i on i ja, nažalost. Šta ćete, to su oni korporacijski pacovi koji odlučuju o vašim emocijama. Nemojte to nikada dozvoliti. Borite se protiv toga. Nema niko pravo da vam kaže da li možete da se zaljubite u kolegu studenta ili u kolegu sa kojim radite. Možete, zašto da ne? I koji je problem što vi radite zajedno ili što studirate zajedno? Ne vidim da je tu problem. Može samo da bude boljitak za firmu jer oboje radite za isti cilj. Doktorat u 42. Kako te nije sramota da pričaš godina? Što? Pa mislim, to svako može da proveri. Ja na Twitteru imam svoje godište kada sam se rodila. Mislim da to ne trebate nikada krijete. Dame se ne pitaju za godina. A što? U čemu je problem? Znači, svi mi imamo onoliko godina i onoliko iskustva koliko smo spremni da iznesemo. Te dame koje ne otkrivaju svoje godine, mislim da nisu spremne da kažu koliko imaju godina zbog toga što nisu spremne da iznesu te godine na pravi način, verovatno. Možda se ne slažete sa mnom, ali to je to. I ono što sam pomenula u onom video spotu, lik u romanu 40. Još nemam 43, ali ću biti sljedeće godine lik u romanu koji će izdati Laguna. Igor Marojević piše roman, izdao je roman Beograđanke koji je onako. Ako me sluša, zna on. Ja sam mu rekla, onako je, šareno, 6 izdanja, prodaje se svuda, svi čitaju, svi se nalaze u tom romanu ovako ili onako i on je odlučio da napiše neku bolju stvar i bolja stvar će se zvati Prave Beograđanke. Pa pošto je shvatio da sam ja, ne znam, iz ovog kraja, pa tu sam i odrasla, pa eto imam neku karijeru, pa radim u Microsoftu, pa sam prošla svašta, udavala se, razvodila se, imala Italijana, nemala Italijana, ovaj otišao u Nemačku i tako da. Ti si mi super za roman. Kaže, majte, el možeš da ostaneš sa svojim imenom u romanu? Ma daj, ne dolazi u obzir. Roman će biti baziran na mom liku i na likovima još nekih žena iz Beograda, Svrčara.
i imaće naravno dozu fikcije. Igor Marović je trenutno, odnosno mislim da je izašao iz bolnice, ali ubiće sebe u tom romanu, reče mi tako, pa sam ga zamolila da ne umre dok ne napiše roman, onda može da radi šta god hoće. Znači, sledeće godine prave Beograđanke pa ćemo pričamo o tome. Ali nemojte da kažete da znate ko je u pitanju. Ovi iz firme će da padnu u nesvest. Šta ćeš da budeš kad porasteš? To je pitanje za vas. Svi vas pitaju kad ste mali šta ćete budete kad porastete. Šta ćeš da budeš kad porasteš? Ćeš da budeš pevačica, ćeš da budeš profesor, ćeš da budeš doktor, ćeš da odeš u Nemačku da radiš kao frizer. Ma ne, to je pogrešno pitanje. Pitajte svoju decu i pitajte sebe šta ćeš da uradiš kad porasteš, a ne šta ćeš da budeš. Ništa nije Bogom dano. Ne probudite se jedno jutro i kažete ja sam sad superstar, ja sam sad zvezda, ja ću sad tako da se ponašam i ja ću to da budem. A šta si uradio da to budeš? Da li si išta uradio? I budi lud, ok, problem, ali budi ti, uradi nešto, pokreni se. Niko neće uraditi ništa umjesto tebe. Ha. Ha. I ovo. Radoznalost nije malo. Pitajte, istražujte. Ovo desno što vidite je moja prva naslovnica u Demokratiji, 98. 26. januar. Ovoga su mi pretili hapšenjem i ne znam ja čime, ali ja sam tad imala toliko godina koliko sam imala i to bih verovatno uradila i dan danas. Pisala sam o svemu čemu nije smjelo da se piše. I onda su me na kraju zamolili, zvali mog oca i tako dalje da ućutim. Sa ove strane, transkript iz emisije CNN-a, 96. kada mi je policija razbila glavu pendrekom. Ponekad kada se čudno ponašam, ja kažem ljudi, pa ja imam izgovor, razbijena mi je glava. Zaista imam 3-4 šava od policijskog pendreka 96. kada smo demonstrirali mi studenti i pokušavali nešto da uradimo i mislili da ćemo uraditi, a ono, međutim. Radoznalost nije ubila mačku. Budite radoznali i budite mačka i tražite, istražujte i njuškajte i gurajte napred i nemojte čekati da vam padne nešto sa neba i nemojte čekati da vidite šta je neko uradio pa da se vi lepo zalepite za njega i da krenete zajedno s njim. Budite vi ti koji vode. Imaš li pravo i hrabrost glasa? To je o čemu vam pričam. Da li smete da kažete to što mislite? Jel smete uvek da kažete to što mislite? Ko sme da kaže uvek to što misli? Hvala vam na iskrenosti. 10%, to je sasvim u redu za početak. Ziheraš. Mrsomud, kaže moj otac. I Palamudžija također. To ne smete da budete. Izvinite u mom izražavanju danas. Koliko smeš da iskoračiš? Koliko smeš da izađeš iz svog komfora? Koliko smeš? Potrudite se da izlazite iz svoje komfor zone, drugačije nećete ništa uraditi. Drugačije ćete svi mi ovde, u ovoj sali, u ovoj zemlji, mnogo šire postati jedna amorfna masa koja se kreće i ne radi ništa, koju niko vodi ili je na kraju niko ne vodi. Koliko smeš da iskoračiš, da kažeš ono što misliš, da uradiš ono što želiš? I na kraju da budeš ponosan na sebe. Nije bitno šta drugi misle. Bitno je da budeš ti ponosan na sebe kada se subotom ujutru pogledaš u ogledalo. Koliko smeš da iskoračiš? Zbog ovoga su me prozivali. Kako neko ko radi u korporaciji sme da prikaže svoje gole grudi? Da, ali sam prikazala svoje gole grudi zato što sam učestvovala u kampanji borbe protiv raka dojke. Gledajte malo i drugu dimenziju. Nemojte ljude osuđivati na prvu loptu. Menadžer li si? Lider li si? Znate šta je menadžer kod mene u firmi? Samo u mojoj firmi, nego u svim firmama kojima sam radila. Svi su neki menadžeri, menadžer za ovo, menadžer za ono, najviše forward menadžera. Forward menadžer je oni što pritisnu na divno dugme u našem Microsoft Office paketu, odnosno u Outlooku, pa kažu forward. For your information, please do something, ili action item for you, ili tako dalje. Takvih je gomila. Nemojte biti forward menadžeri. Radite nešto, budite lideri.
povedite nekoga negde. Nema veze da li je to dobar cilj. Šta je na kraju krajeva dobar cilj? Cilj je nešto što ste vi zacrtali i smatrate ga dobrim. Ne mora nužno biti dobar i odobravan od strane svih u vašoj okolini. Naravno da ne mora. Ja u poslednje vreme imam jedan izraz, eto tako jeli smo neke gumene bombone koje sam ja donela iz Nemačke i neki ljudi su se pokazali kao gumene bombone u našoj okolini, ja kažem gummy bear li si ili si čovek. Nemojte biti gumeni medvedići. I nemojte se truditi da budete predsednik kućnog saveta, saveza studenata, predsednik udruženja ljubitelja reke Save i tako dalje, samo da biste bili predsednik, da biste imali potpis i pečat u svojim rukama. Nemojte to da radite ako nećete zaista nešto da učinite za studentsku organizaciju, za svoj fakultet, za reku Drinu, Savu ili bilo koju drugu i ljubitelje i članove tog udruženja, za celo društvo. Nemojte trčati za funkcijama radi funkcija. Uradite nešto zaista dobro. Nemojte se truditi da budete zvezda. Šta ste vi ako ste samo vi zvezda? Zvezdano nebo ne postoji i vi ćete na kraju ostati samo zvezda, sama. Nemojte se truditi da budete zvezde. Trudite se da napravite zvezdano nebo. Ono će biti svima bolje. Koga lažeš? Moje pitanje koje često postavljam. Imate li emocije u komunikaciji? Imate li emocije uopšte? Nemojte se stideti da iznesete emociju, bilo kakvu. Nemojte se stideti da plačete. Nemojte se stideti da vrištite, da se svađate. Da se izvičete na nekoga i da mu se posle izvinite. Ništa nije sramota. Ponašajte se onako kako mislite u datom trenutku. Budite vi. Samo na taj način moći ćemo da odemo negde dalje. Nemojte glumiti nikog drugog. I vratite se uvek u igru. I kad padnete, kao što sam ja, one tamo neke 2008. kada sam se razvela, kupila stan, auto, nisam tad doktorirala, magistrirala, svašta nešto uradila i mislila da sam gotova i sad ću da legnem mrtva i nema me više. Vratiš se u igru, uvek se vratiš u igru. Sedneš, sabereš se i kažeš ok, šta smo imali danas, ok, 3 vina, 10 ćevapa, ono to podvučemo, ok, imamo pare da platimo, imamo, šta nam ostane u džepu, 10 dinara, ne možemo ništa, ma možemo nešto, izađemo napolje bar u šetnju. Znači ponovo ste uvek u igri, nemojte posustajati ni na jedan način i završavajte započeto. Jutros kad sam se probudila rekla sam jao, sinusi su mi puni, subota ujutru, neću se javim da ne mogu da idem. Ma dajte, završavajte započeto. Sve u što iskoračite, budite hrabri da završite do kraja. Posljedice? Pa vi ćete biti ponosni na sebe. Radite stvari zbog kojih ćete biti ponosni, bez obzira šta okolina misli. I kad pobeđuješ, kao ja, ovo je što je pobegao, postavlja ovakve poruke, valjda misli da ne razumem nemački. I kad pobeđuješ, i kada gubiš, opusti se i budi ponosan na sebe. Eto, to vam je moja poruka za danas. Hvala.